Hvala vam, gospodine predsedavajući, i svaka vam čast. Ovo je bilo matematički precizno. A nemojte da primate k srcu što vas ne razumeju. Nisu takvi matematiku znali nikad dobro, a i ne samo matematiku, sva što je tu bilo problem, kako beše. Ko ne ume da uključi kompjuter, ide na avgust iz poznavanja elektronskih računara. Sva što smo slušali malo pre. Prosto da kaže čovek ne zna šta je bolje. Kažu, nemojte da verujete svojim očima, nego verujte nama. Oni tvrde, nisu nikakvo nasilje provodili ovde. A mi smo svi verovatno ludi što gledamo na snimcima upravo Aleksića i Novakovića kako ovde kidišu na vas, onda na policiju koja je stala tu ispred da vas zaštiti, zaleću se ovamo prema našim klupama, kažu ovi iz koalicije čije je pravo ime, suštinsko ime, nasilje protiv Srbije. Nije to bilo, nismo mi to videli. Znači, ni ovo se nije desilo. Ovo je isto njihovo. Njihovo nasilje, njihovo pravo lice. Ovo je njihovo uništavanje stare zgrade Skupštine grada Beograda, starog dvora. E vidite kako nenasilno razbijaju vrata. E vidite ovo od besa izobličeno lice. Evo vam ga ovde jedan od njihovih lidera. I to pazite, baš u trenutku kad njihova kamera snima da razbija ta ulazna vrata, okreće se i viče, Miki, aj poguraj malo jače. Zašto? Jer su oni na to nasilje pozivali, ali se naravno onako kukavički izvukli posle i rekli, nemamo mi s tim ništa. Šta je možda još bolje od toga? Kad pominju Kosovo i Metohiju, kad pominju srpske zastave na Kosovo i Metohiji, evo da vidite kako se oni bore za te zastave. Odu u Evropski parlament, ali tamo sede kao bubice mirni i poslušni pored Fiole von Kramon. Ne lupaju po klupama, ne duvaju u pištaljke, ne skaču, ne viču, ne damo srpsko Kosovo, nego tamo kad Fiola kaže, Kosovo nije unutrašnje pitanje Srbije, Kosovo nije domaće pitanje. Oni klimaju glavama, smeškaju se i kažu tako je. Tako se oni bore za Kosovo i Metohiju. Evo ga i ovaj njihov poslanik, onaj, in this situation. Znate šta je taj junak uradio tamo? Rekao, pomozite nam da mi srušimo Aleksandra Vučića. Dajte da mu zabranimo ime ako ikako moguće, jer ni ime ne možemo da mu pobedimo. I rekao, garantujemo mi vama. Pazite, oni garantuju Fioli, Grošelju, Šenehu, Šideru. Oni njima garantuju da će da slome Srbiju ako uspeju da pobede Vučića. Što se tiče koalicije, vaša je koalicija sa Kurtijem. Rada Trajković, kako vam se zove onaj Rašić? Oni koji govore za sebe da su ponosni Kosovari, pripadnici najmlađe države u Evropi, oni koji govore za sebe svakoga dana da su na liniji sa Aljbinom Kurtijem, sa njim terorišu i Srpsku listu i ostale Srbe na Kosovo i Metohiji, sa njim zajedno svakoga dana napadaju Aleksandra Vučića i državu Srbiju. Ali znate šta je od svega ovoga što sam nabrojao ubedljivo najluđe? Da on bilo koga optužuje za nepotizam. Pazite, kaže, kriv je brat Ane Brnabić jer je bio običan zaposleni u jednoj firmi. Čak u onom njenom krilu koje nikakve poslove sa Srbijom nije imalo. On od svih koji je sa svojom tazbinom napravio nevladinu organizaciju, Fond za unapređenje resursa građana, evo vam osnivačka sednica, pa je onda potpisivao ovlašćenja u toj nevladinoj organizaciji koju je napravio sa tazbinom, Miroslav Aleksić. Pa je avanzovao do člana upravnog odbora. Evo ga ovde. I znate šta je radila ta nevladina organizacija kad je bio na vlasti? Odobravala pare toj njihovoj porodičnoj nevladinoj organizaciji preko Fonda za nezaposlene, preko opštine čiji je bio čelnik. 55 miliona strpao u svoje i džepove svoje tazbine. I on nekoga doptužuje za bilo šta. Koštopler i secike se najubičniji. Jel pitao gde su pare? Pa gde su pare, Aleksiću? Jeste malo u svoje džepove nabili?